U ovom videu sa tobom delim stvar koja mi je pomogla da izgradim čelični imunitet. Uz to svakodnevno čeličim svoju volju i disciplinu. Danas pričamo o Wim Hof metodi do detalja. Pre svega da ispričamo par reči o Wim Hofu, zato što je čovjek zaslužio zbog cele ove priče, to ćete se složiti sa mnom u nastavku da se par reči kaže. Holanđanin koji je ostao bez supruge u jednom trenutku sa dvoje male dece, samohrani otac i morao je na neki način da izbalansira svoje emocije i sve ostalo što mu se događa u životu. Otišao je u meditaciju i u neke stvari koje su ga dovele do ovog njegovog sistema i kasnije kako je naučio sve ovo što je naučio, oborio je brojne svjetske rekorde, pre svega u izlaganju hladnoći, plivanju pod ledom, trčanju u pustinji i nekim drugim stvarima. I ono što je najznačajnija stvar, ono što ga je probilo, jeste ogled gdje je u bolnici pred naučnicima njemu ubrizgan virus u venu i on je na ovaj način koji ćete kasnije saznati uspio da toliko iskontroliše svoj imuni sistem da uopšte nije imao reakciju na taj virus, nego ga je izbacio. Tako da, kada se to dogodilo, to je do tada bilo smatrano nemogućim, on je ušao u žižu javnosti, a onda je postao još veći car zato što je doveo 5-6 ili ne sećam se koliko ljudi kojima je objasnio ovu metodu, učio ih nekoliko dana i učinio da i oni budu sposobni da izbace virus iz sebe. Onda je ovo krenulo malo više da se istražuje i eto na osnovu čega mi sada pričamo. Njegova metoda se zasniva na tri dela. Prvi deo odnosi se na vežbe disanja ili hiperventilaciju, drugi deo se odnosi na izlaganje hladnoći, a taj neki mentalni fokus je jedan deo koji je u suštini sve vreme prisutan. Ono što meni donosi ova Wim Hof metoda koju radim recimo 3,5 do 4 godine svakog jutra, jeste pre svega neko dobro razbuđivanje. Kad se razbudiš hladnom vodom, osjećaš se mnogo drugačije, cirkulacija ti je brža, ali i taj moment da svakog jutra ulazim u neki nekomfor, meni je to neka pobeda nad samim sobom svakog jutra, što mi mnogo pomaže da budem motivisan, da budem disciplinovan u nastavku dana. Prosto kada ne uradim ovu stvar, što se dešava baš retko, definitivno da se drugačije osjećam. A sa druge strane, kada imam nešto malo da me boli glava ili da se ne osjećam baš dobro ili da sam sporiji, kako uđem u hladnu vodu, dakle ne kako završim, nego kako uđem u hladnu vodu, to sve nestaje, telo luči adrenalin, osjećam se mnogo bolje, pravo bi čudo bilo da ovo prestanem da radim ikada u životu. Prvi deo Wim Hof metode sastoji se od vežbi disanja. Ovo se zove hiperventilacija ili tumor breathing, tako da pre svega, pošto je ovo dosta jako, da vam kažem da ovo treba da radite sedeći ili ležeći u nekom bezbednom okruženju, može na koju sekundu da se ostane bez svesti, što je vrlo retka pojava, ali opet treba da kažem to na ovaj način. To disanje u suštini kao vežba sastoji se iz 30 jakih udaha u stomak i u grudi, laganih izdaha, kako Wim Hof kaže, let go, dakle samo pustiš, ne izbaciš sav vazduh, i onda na 30. udahu izbacuješ sav vazduh, praviš zadršku onoliko koliko možeš dok nemaš onako malo veću frku za udahom, i to u početku može da bude 40-50 sekundi, kasnije ne treba da te čudi ukoliko možeš i 2 minuta da izdržiš bez vazduha, a razlog tome je što zasitiš svoju krv ovom hiperventilacijom, kiseonikom, tako da ono zasićenost bude 98-99% i samim tim to diže alkalnost, diže pH vrednost, zato mi možemo da izdržimo u svemu tome na taj način. Ovako ja to radim. Dakle, kad izdišem, samo puštam, a kada udišem, radim to na usta, pre svega u stomak, pa onda i u grudi. Kada završim 30 komada, skroz izbacujem. Dakle, uzmem štopericu u ruke i štopujem svaki put da vidim na čemu sam, na neki način koliko držim, čak mi je to i merilo kakav će mi trening biti, ali o tome u nekom drugom videu. U svakom slučaju, kada izbaciš taj vazduh, radiš zadršku sve dok nemaš jako veliku frku za kiseonikom, i onda kad je imaš, udahneš pre svega u stomak, pa onda u grudi što više možeš, i onda pritiskaš taj vazduh kako bi on na neki način malo stigao do glave, stigao do mozga. Ovakve tri serije zagrejat će te, malo će onako da ti budu trnci verovatno u prstima, malo ćeš da se osjetiš lagano u glavi, što je sve normalno, dok god si na nekom bezbednom mestu, dok god sediš, dok god ležiš, to je sve u redu, i sa time završavamo taj deo disanja koji će da nas zagreje i onda prelazimo na hladnu kupku.
Ovaj deo sa izlaganjem hladnoj vodi je jedna jako specijalna stvar i u suštini svako ovo može da radi, veruj mi na reč, samo što mi smo negde ekstremisti onako u osnovi i onda želimo što hladniju vodu, želimo što veći stres, a u stvari treba napraviti neku održivu varijantu. Izlaganje hladnoj vodi može da se radi pre svega tuširanjem, to je svima dostupno verovatno, to sam radio godinama i mogu da kažem da sam posle 3 godine stvarno napredovao u tome, osjećao se sve bolje, ali potapanje u vodu je neki novi nivo stvari, barem po meni, i to sada radim. Ono što ću ti pre svega savjetovati jeste da uzmeš neku temperaturu vode koja ti održiva, kako za tuširanje, tako i za potapanje, a ne odmah da budeš u frci. Šta znači održiva? To znači da u kontaktu sa vodom možeš da imaš normalan izdah. Izdah je tu glavna fora, da te smiri. S druge strane, hiperventilacija u ovom nekom trenutku nije dobra zato što ti je stres. Znaš sebe, ono, kad uđeš u neku hladnu vodu, pa ko, ne treba to da radiš. Razmisli dobro o tome, treba dakle voda da ti bude lagana, da temperaturu i trajanje u tom izlaganju skroz prilagodiš sebi. Jel tako? Što se tuširanja toplom vodom tiče, mnogi me pitaju kao da se tuširaš toplom vodom, da. Naprimjer, jutros pre nego što će Martin doći, istuširao sam se toplom vodom i sad sam njega sačekao samo za hladnu kupku da pričamo o svemu unutra. Kada dođe vreme da se uđe u vodu, vrlo je važno biti prisutan, biti priseban. Ja ne volim sa mnogo ljudi da idem na ova hladna kupanja, želim da budem tu. To je onaj mentalni deo o kome Wim Hof pričao, o kome sam ja najmanje pričao u suštini, ali to je to u stvari, da si tu, da si lagan sa sobom. Kada ulaziš u vodu, dakle ne odmah na trkača, da se izrokaš, da skočiš na glavu, nego uđeš malo, ubaciš noge, onda uđeš do nekog nivoa grudi, ne ubacuješ ruke. Šta je fora? Na rukama i na čelu imaš vene koje nemaju recirkulaciju, kako se to kaže vodoinstalaterski, nego jednostavno mnogo brže hladnoća dolazi do celog tvog sistema, tako da eto, prvo se navikneš noge, pa onda polako uđeš uz izdah, lagano. Nikad nisam radio ovo da snimam klip baš na ovaj način, evo, to je taj fazor. I sada, kada se osjetim lagano, kad se osjetim da sam se navikao, onda ću da ubacim i ruke. Vrlo bitna stvar. Što se tiče potapanja glave, to ne preporučujem početnicima. Dakle, treba da kreneš postepeno u to. Što znači da ako ćeš danas da ostaneš 5 minuta u vodi, verovatno da treba u posljednjem minutu malo da se umivaš i tako dalje. Što se tuširanja tiče, to je negde lakša fora. Pređeš malo preko glave i to je to. Neće niko da izgine od toga. U svakom slučaju, evo ga. Ako nekoga zanima gde sam kupio ovo korito, amazon.de. Dakle, možete naći ovako nešto, možete uzeti vjerojatno i neko drveno bure ili tako nešto. Ko se tušira, opet dosta je lakša varijanta, fokusiraš se samo na izdah, dođeš u kontakt sa hladnom vodom i onda kaže ovaj mentalni deo gdje jednostavno postaješ jedno sa tom vodom. Normalno je da osjetiš da malo trneš, normalno je da osjetiš da malo drhtiš i to je nešto što je korisno, to je nešto što je poželjno ovdje. U svakom slučaju, sada je vrijeme kad treba biti miran, treba biti u vodi nekakvih 3, 4, 5, ja budem 8 minuta, to je neko moje merilo. A što se temperature vode tiče u koju se potapam, to je verovatno nekakvih 12, 11, 10 stepeni u ovom trenutku zato što je zima, leti se doda malo leda i to je to. Eto ljudi, došli smo do kraja ovog videa, da bih ja nešto dobio od moje ledene kupke danas, sad ću da isteram vas, to jest Martina i kameru iz kupatila. Želim vam da ovo probate, želim da dobijete bar deo onoga što sam ja dobio iz cijele ove priče. Siguran sam da može da pomogne svakome. I još jedna stvar, kad ste bolesni, pogotovo od grla na dole, možete da preskočite ovo. Inače, ja sam za to da se ovo radi svaki dan, da se pre svega odradi ta najteža stvar ujutru, da se odmah ide uzbrdo, da se odmah ide protiv sebe na neki način. To je prva stvar. Druga stvar je ono, da se razbudiš, da se rashladiš. Treća stvar, na duži rok postaješ zdravija osoba, dobijaš imunitet i na kraju krajeva ovo treba probati. Čovjek je napravio jednu sjajnu stvar i dokazao da je to zdravo. Pozdravljam vas ljudi, probajte ovo, vidimo se.